će raditi. Ukrajinci su, to malo ljudi zna, oni imali ozbiljnu vojnu industriju, uopšte ozbiljnu nauku. Ukrajina je bila vrlo jaka, Harkov recimo kao centar je vrlo jak, mislim, bio. Oni su proizvodili Antonove, ali tako, one avione, mislim, znači, to bila ozbiljna jedna vojna industrija. Međutim, oni su u stvari nadrljali kad su počeli prelaze na NATO standarde. Tad su u stvari nadrljali, znaš, jer su odustali od te sovjetske tehnologije koja je izgleda bila mnogo, mnogo efikasnija, mnogo bolja. Pa imaš ono, kaže, Amerikanci prave oružje za prodaju Rusi za rat. Znaš, i nemaš više, znaš, zato ti kažem, ovo je sad, ti sad, evo, ja, mene Afrika strašno interesuje, zato što taj kontinent koji je najbogatiji kontinent na svetu, mislim, je, živi u tako ekstremnom sirotinji da je to prosto zastrašujuće, mislim, da ljudi sa jednim dolarom dnevno preživljavaju, nemaju vodu, nemaju hranu. Ovi, evo, Niger koji je izvozio uranijum Francuskoj za 0,8 evra, a cena je realna 200 evra, ali tako, i ti priješ, Francuska je bogata, mislim, naravno je bogata kad i pljačka, mislim, naš ovoga. I sad je ostala samo još Nigerija. Jer je puna nafte i Amerikanci tu drže. I samo se čeka kad će da padne ovaj predsjednik u Nigeri. I oni znaju da će biti neki vojni udar. A on je do pre mesec dana govorio, sad ćemo da udarimo na Niger. Pa, onda su, je Putin rekao da to nije pametna ideja. Pa su nešto izgubili entuzijazam. Naglo su izgubili entuzijazam, sad već više je to smešno, jer su oni, vidiš, ovo Burkina Faso, Mali, i oni potpisali vojni pakt. Rusi i Kinezi su isporučili oružje, nisu teli Nigeru, pošto on je državni udar imao, nego Burkini Faso. A Burkina Faso je potpisala odbrambeni ugovor sa Nigerom, pa to završio nekako u Nigeru. Znači, to je princip, ono samo prošlo je tako dalje. Ozbiljne količine su im isporučili i Kinezi i Rusi na oružanja, najviše Severna Koreja. Severna Koreja ogromnu količinu oružanja isporučila Nigeru i ti kad gledaš, imaš onu kartu gde su Wagnerovci, znaš, po Africi, skoro sve zemlje imaju. Negde ih ima 1000, negde 2, negde 5, 500, ovako, onako, ali svuda su prisutni. I ja ne razumem baš, pitao sam jednoga pacijenta koji je bio u legiji stranac dugo godine. Šta je s tim Wagnerovcima? Mislim, u čemu je tu finta? I on mi kaže, bilo mi mnogo smešno, pazi, čovjek koji je proveo 10 godina u legiji stranaca, kaže, zato što su oni doktore ne uništili. I bez straha. Kaže, njih se svi plaše zato što njih ne možeš da ubiješ, pa ne možeš da ubiješ, naravno možeš verovatno, ali kaže, oni su neuništivi, puni su, kaže, adrenalina, kaže, strašno su dobri, kaže, vojnici, i kaže, uglavnom svi beže kad oni dođu.